prije jedno 6 godina, kad sam već se bavio s ovim, bila je jedna nova godina, ja sam bio kod babe, svoje babe koju stalno spominjem u nastupima, koja je živa i zdrava, Bogu hvala. I rekao sam, ako jednog dana budem nastupao u Domu sindikata, izveću je na pozornicu, na kraju šoa. I onda je umrla, ne šalim se, čekaj. I htio sam vam reći, nadam se da će neko otvoriti sad njoj zastor. Dame i gospodo, prvi put na sceni Doma sindikata, moja baba Dušanka! Jel imaš šta da kažeš? Imala bi puno. Gotovo je. Imam i 6, ali on je najomiljeniji. Uvijek je bio taki lud koji ja. Eto ljudi, hvala vam puno, ja sam bio Goran Vinčić, čao!